Pogledaš moj video. Uđa ovdje. Bakić, dobrodošli u Vlogmas broj koji je danas datum... 12. Dobrodošli u Vlogmas broj 12. Spremamo se, idemo u teretanu. Gospodin jede svoju splačinu. Majko no. Svoju splačinu. Da. Tomi mi je menjao programa, tako da danas imamo neke nove vežbice za teretanicu. Va, va, va. Potrka glava u najavi. Presipi. Al na koso. Ljudi, al na koso! Dobro. Pa rekao si da je buš puštao? Adolfo. Kako je on to zgledao? Tomislav! Kako je to zima, gdje je sunce, po sutku da je leto! Kaj očiš, ja volim sunce! Ma jebote radio! Tomi mi je rekao da bi se mogla plakati vezano za poklon za novu godinu, tj. Za našu godišnicu. I sad sam tako u bedu jer je moj poklon... be! Inače ovak mi se trese mobitelj jer on ne zna voziti kako se spati. I upravo sam to dokazala. Sek! Sve si rekla i doslovno sam samo o tome razmišljal i zato kad sam o tome razmišljal se sam smrlo. Neće ne kvačilo stisnu. Išao sam deti u drugu bezda, sam kvačilo stisnu pa sam kvačila prepač da pustim pa auto sam se gledala. Gledajte kak se tresem, užas. Aj bok. 2000 years later. Mami po kuglice, jer sam vidjela da je dobila crvene i srebe, jedne su 10 kuna, imam 12 komada. Ne znam, uopće mislim da mi borbu prenetrpa, nema veze. Ušla sam samo po to i evo mama je ušla sad, tako da ja sam tu do pola 3, trenutno je pola 2. Da. Apsolutno ništa nisam snimala i da nemam, najvjerojatnije ništa. Skužala sam da se jako ponavljam u vlogmasima, tak da, šta sam reći, uglavnom i zato, i stalno govorim tak nekaj. Moram se naučiti razgovarati, prvo sama sa sobom, onda s ljudima, onda s vama. Zadala sam si glinu, glinamol, ne znam, modeling clay. To da napravim dvije kao posude, malo veće, koje budu svaštara za jednu osobu za koju budete saznali. Ovaj poklon koji sam radila malo prije, kje sam pisala i črčkala i rezala, sam radila ovo. Našla sam na internetu, odnosno na Pinterestu, Pinterest je zakon, kartice. Imate tri srčeka i gore piše good for one i onda napišete kao kaj vam treba, na primjer big hug. One kiss is only take... Dobro sam. Uglavnom to su vam kao mini kuponi. I ja sam sad našla to na internetu, izrezala sam te prazne i sad piše 3 tone stvarčica. To su kao kupončići koje budem stavila na hrpu. Sad ne znam da li ih budem stavila kao na hrpu da se listaju. Ili ih budem stavila u teglicu jer na papiru su i tanki su. Teglica kupona za dečka. To je jedan dio poklona. Drugi dio poklona za dečka je privjesak. To je 2 priveska, 3 priveska. Imam nastavak za ogrlicu, ali nemam špagu koja bi pasala na tu ogrlicu. To mi je jedan veliki problem. Samo budem pokazala dok budem pakirala njegov poklon. Kaj se tiče mojega posla, ja sam obavila sve papire koje sam trebala, tako da za sad nemam ništa, zato sad radim na poklonima. Da si onda onaj tjedan iza, pošto je danas 12. Da si onda onaj tjedan od 19. pa do 23. moram sve lijepo spakirati i posložiti kome kaj ide. A da danas, od danas pa do kraja tjedna zapravo sve to... pripremam te poklončiće do kraja. Ono kad sam šla reći je da se svake godine ja potrudim napraviti nekaj ručno rađeno, zato jer
Meni Božić nije toliko u tim skupim stvarima, skupom nakitu, robi i tim glupostima, cipelama, patike, meni je to blesavo. Meni je Božić onak obitelj, prijatelji, društvo, ali prvenstveno obitelj, vrijeme za obitelj i vrijeme za darivanje. Ako je darivanje, da je darivanje od srca. Ovo je od srca, znači jedan kupon za besplatan zagrljaj ili za film po Tomijevom izboru je neke od srca. I mislim da to vredi više nego da sam mu kupila 6 dukserica. Ostale stvari koje jesam kupila, kupila sam možda zato jer mu trebaju ili iz zezancije. Ja sam osoba koja jako puno voli darivati, manje primati poklone, ne znam, to mi je uvijek bilo tak, zato jer ne znam kaj bi rekla, onako ako mi neko da neki poklon, ja sam onak, hvala ti! Jedna sam poslala, ajmel sam loše zreagirala, dok sam zbrbljala dušu i tijelo, moram iti editirati video, zato jer najradnije ne budem stigla, ja budem išla na radionicu. Današnji vlog mas je trebalo biti puno duži i sve sam imala u planu, ali posel je rekao ne. Nažalost, nadam se onda da budemo od sutra startali s tim pripremanjem poklona. Nemojte se ljutiti kao ovo stvarno kratko, što sam vas samo uputiti kaj budete gledali ovaj tjedan, a kaj budete gledali idući tjedan. Ja se nadam da ste uživali koliko god ste mogli, vjerujte mi, sutra budete uživali. Nadam se da budem i ja, jer ja obožavam DIY, obožavam izrađivanje, izražavati svoju kreativnost i pucat onako maštu da putuje. Ljubim vas jako puno, nemojte se zavrati, lajkite, komentirati, subscribe, sam sama sebi dosadna. Mi se vidimo sutra.